Prvi slušni centar u Banatu danas je svečano otvoren u centru grada. Neurot je vodeći austrijski pružalac usluga za negu sluha. Od sada će i Zrenjaninci moći potpuno besplatno da testiraju svoj sluh. Za početak veliki pozdrav vama i vašim gledalcima. Odgovorit ćemo na posljednje pitanje. Izabrali smo Zrenjanin zato što je jednostavno grad sa dugom istorijom i neverovatnom tradicijom i smatrali smo da kao jedan umetnički grad i jako poznat, kažem, ne samo po umetnosti, već i po drugim stvarima, smatrali smo da je neophodno da posjeduje jedan ovakav modern slušni centar. Ono što mi zapravo pružamo, ne samo ljudima Zrenjanina, već širom Srbije, to je apsolutno besplatno testiranje sluha i nakon toga ukoliko ustanovimo da postoji bilo kakvo oštećenje, dolazi do probe slušnih aparata koja je takođe besplatna. Zašto je proba slušnih aparata važna? Važna je zato što u okviru ovde upravo gde stojimo, gde snimamo, to je takozvana gluva soba, ona je napravljena po najmodernijim standardima i sa najnovijom tehnologijom. Vi ovde ne možete zapravo primetiti kako slušni aparati rade, zato što oni ovde rade fantastično jer je ovo izolovano. Ono što je jako bitno to je da osoba testira slušne aparate u svom prirodnom okruženju. Kod kuće, u restoranu, na poslu, sa prijateljima, gde tek onda može zapravo shvatiti koliki benefiti dobija. Ljudi često kažu, ja čujem, nije problem da li čuju, problem je da li razumeju. I da li čuju dobro. Koliko traje ta proba, da kažemo probni period kada se nosi slušni aparat? Probni period traje do 15 dana, to je u principu kroz naše neko iskustvo dokazano da je sasvim dovoljno da jedan konkretan model slušnog aparata osoba može testirati u svim uslovima i videti da li to zapravo njoj odgovara. Kada osoba treba da posumnja da joj sluh nije dobar i da se javi vama, da vam se obrati? Jer kao što ste sami rekli malo čas, svi mi možda mislimo je čujemo, ali ne znamo da li čujemo dobro i da li čujemo sve što treba. U principu dosta ljudi čuje. Sad, čuti znači svašta. Čuti neki jak zvuk, čuti neku sirenu, ali razumeti je nešto sasvim drugo. Konkretno, naše iskustva su da osobe prvi put teško same primete da imaju oštećenje sluha. To bližnji primete. Naravno, postoje razni razlozi što od toga može doći, ali eto, apelujem na sve ljude koji primete i za svoje bližnje i za sebe da odmah dođu i besplatno se testiraju. Stigma zvana "sramota me je da nosim slušni aparat" nije prisutna samo u našim krajevima. To je nešto sa čime se ne borimo samo ovde. To je, da kažem, jedna globalna borba koja traje već jako dugo, takozvana stigma. Ljudi imaju taj problem zato što smatraju sebe da ukoliko imaju oštećenje sluha i ukoliko treba da nose slušne aparate, oni priznaju zapravo neki svoj poraz, da ne kažem, ne daj Bože, neki invaliditet. Primetili ste nekada da su ljudi takođe, eto ja mogu reći, pošto sam pripadnik malo starije generacije, da je nekada bio problem nositi i naočare. Kao što vidite, sada ljudi nose naočare čak i bez dioptrije. Vremena se menjaju, tako se uskoro menja i za sluh. Mi se naravno borimo za to i treba samo da kažem da apsolutno nije nikakva sramota. Sramota je ne čuti. Tako je. Nešto više o vašim slušnim aparatima. Konkretno, kompanija Neurot radi sa nekoliko svetskih brendova. Ono što je trenutno najnovije u našoj kući, to je da smo potpisali ugovor s jednom fantastičnom švajcarskom kompanijom po imenu Phonak, ko se razume u slušne aparate, vrlo dobro zna kakav je to brend. Jednostavno, pored toga, mi radimo sa još jednim svetskim brendom koji se zove GN. To je jako važno zato što ljudi kod nas mogu probati više brendova i samim tim se odlučiti koji je pravi odgovarajući zvuk za njih. I ono što sigurno, verujem, zanima sve gledalce i sve ljude jesu cene tih aparata. Koliko su one pristupačne našem tržištu? Pa jako su pristupačne. Iskren da budem, vi ovde možete uzeti slušni aparat i, da kažem, potpuno besplatno preko RFZO naloga. Takođe sarađujemo i sa PIO fondom. Za neke slušne aparate koji su malo skuplji mi dajemo neverovatne uslove, zapravo 36 rata. Što, eto, složit ćete se, retko ko za bilo koji proizvod daje. Tako da kažem da su aparati jako pristupačni i to zapravo nije nikakav luksus, to je nešto što nam pomaže da normalno i lepo živimo. Zrenjaninski Neurot centar je čak 18. po redu u Srbiji, a kompanija posluje širom regiona sa slušnim centrima širom Slovenije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Geslo kompanije Neurot je jasno i glasno: bolje čuti, bolje živeti. Misija kompanije je da usluge i proizvode koje unapređuju već duže od jednog veka u austrijskom standardu učine dostupnim što većem broju ljudi u Srbiji. Kako ističe Peter Jagodić, regionalni direktor Neurota za jugoistočnu Evropu, želja Neurota je da pobede predrasude i stigmu u vezi sa slušnim aparatima, jer nošenje slušnih aparata isto je kao i nošenje naočara. Zato u ovoj kompaniji sa dugom tradicijom rade kompetentni profesionalni akustičari koji
koji su tu da pruže podršku na svakom koraku puta do boljeg sluha. U svim slušnim centrima kompanija Neurot pruža besplatne savete od strane profesionalnih slušnih akustičara, kao i besplatno testiranje sluha prema austrijskim standardima. Besplatno testiranje ćete od sada moći da obavite i u vašem komšiluku, u prostorijama slušnog centra Neurot u Zrenjaninu, koji možete da posetite na adresi Kralja Aleksandra I. Karađorđevića broj 45.